drugu stranu! Daj ga poli! Poli ga možda! Nemoj na drugu stranu, samo da... Jebo ti Bog mater, ne snimi za ruku. Daj, Bog je. Pa daj ga sve zagrabi. Ne, ruke. No daj grabi. Ajde. Ti Bog mater h pizdu! Sada se zbora. Ja vidim u vodu sve kalci, na kaj se šim. Možda još jedan bih probao. Pa ciklimo zgora. Idemo Dima. Gori, gori, gori.